U prvoj borbi gledat ćemo finale turnira u kategoriji do 62 kg klasa A. U crvenom uglu dolazi iz kluba car Dušan Silni pod vodstvom trenera Jovana Manojlovića. Dame i gospodo, Stefan Veselinović! Dobro večer, dame i gospodo, i dobrodošli na prvo kolo MMA Lige Srbije. Uživo smo u sportskoj hali Breza u Gornjem Milanovcu. Sa mnom kao stručni konsultant je dobro poznati borac, a sada i trener Slobodan Maksimović, trener MMA kluba Sinđelić, neko čiju smo zaista karijeru pratili, pa možemo reći više od 10 godina. Slobo, ti si krenuo još sa putom ka vatrenom ringu, borio si se i ovdje u regionu, imao si zanimljivu karijeru i u inostranstvu, borio si se svuda po svetu, da kažemo da si se borio u Americi, imao si zaista zanimljivu priču, upoznao si lično i predsjednika Rusije Vladimira Putina i predsjednika Čečeni Razana Kriva. Zaista, prošao si mnogo kampova, prošao si mnogo mečeva i pravi si sagovornik za, evo, početak prvog kola MMA Lige Srbije. Dobroveče svim gledalcima, ovaj, stvarno se iščekivanjima kao što već duže vremena, da? Ova MMA liga je nešto novo, nešto što smo mi prolazili kroz vatreni ring, stvarno velika šansa za takmičare da se pokažu, sada kažem, u velikom svetlu pred televizijom. Mi ovo nismo imali uživo na TV-u, da pokažu šta znaju u amaterskoj, na amaterskoj sceni, tako da ovaj stvarno veliko iskustvo za sve amaterske borce i stvarno ovo bi trebalo da je preozbiljno da shvate, jer ovo je neki korak ka budućnosti, ka tim profi mečevima, da izgrade već neki imidž. U tvoje vreme nije bilo amaterskih meča, vi ste odmah počinjali sa profesionalnom karijerom. Sada vidimo borce koji prolaze kroz amatersku selekciju. Naravno, to pravi određeni kvalitet kada dođu u profesionalne vode. Oni su već prilično spremni, videli su do tada tačno gde su njihove greške, na čemu treba raditi i tako dalje. Mi krećemo sa prvim mečem, klasa A, kategorija do 62 kg. Po amaterskim pravilima gledat ćemo tri runde po 3 minute. Ono što moram da napomenem, ovi momci su se već u toku dana borili. Ovo su finala amaterskog dela takmičenja. Iščekuju nas tri borbe finalne, to jeste tri u profi. Ovo su amaterske borbe, momci su se već borili finale do 62 kg. Stefan Veselinović protiv Nebojše Nikolića. Stefan Veselinović dolazi iz, da kažemo, najpoznatijeg, pa ne samo srpskog kluba, nego možemo reći slobodno i regionalnog. U jednom trenutku je bio najveći evropski klub Car Najstariji Dušan. Sigurno. Najstariji sigurno, u jednom trenutku sigurno imaju najveći broj boraca koji su se borili svuda po Evropi. Čuveni car Dušan Silni. Dakle, Jovan Manojlović i Nenad Milanov će biti u uglu Stefana Veselinovića, a Nebojša Nikolić... Viva Fight Club iz Vršca, prvi, možemo se reći, ozbiljni takmičar Svetislav Nikolajev na profi sceni je otvorio klub i rekao, može se reći, zaživelo je MMA u Vršcu zbog njega. Sveta Nikolajev, također učesnik puta ka vatrenom ringu, dakle, jedan od veterana naše MMA scene. Počeli smo, Veselinović... Crvena oprema, crvene rukavice, Nikolić plava oprema i plave rukavice. Odličan pokušaj high kicka sada Veselinovića. Izgleda da Nikolić pokušava više da ulazi u klinč i da skraćuje, znači, tu distancu. Mada sada ga dobro Veselinović kontroliše u žicu. Odlično to radi, trenutno prenio svoju kilažu na njega, radi kolenima. Za sada vidimo manje zanimljiviju borbu, ali... Ovo je najzahtevnije fizički, što se može reći, rvanje u žicu i uopšte rvanje. Odlično, tehnički izlazi sad sa žice, preokreće i stavlja Veselinovića.
i dalje su odličan pokušaj sad napada giljotine, ali iskontrolisao to Veselinović. Izvukao je glavu. Ono što moram da napomenem svim gledaocima koji možda nisu pratili tvoju karijeru, ti si pravi velemajstor za ovakav stil borbe, imaš odlično defanzivno rvanje, dosta od samog početka tvoje karijere to rvanje u žicu je nekako bio zaštitni tvoj znak. Može se reći tako, vremenom se i menjalo, sad malo više radim stand up, ali nije se to nikad zaboravilo. Evo, kao što vidimo, sada se i promenila situacija opet. Veselinović je došao na žicu. Ono što bi trebao Veselinović da radi je da glavu gurni ispod Nikolićeve glave i da kontroliše. Odlično radi prljav boks Nikolić, možemo videti to sad. Čini mi se da je Veselinović bolji u stand-up borbi. Nikolić dosta nisko drži ruke, to može da bude veliki problem, naravno. Evo sada, odlično koleno sada Veselinovića, odlično, baš providno je ušao Nikolić, može se nije pripremio uopšte to. Vidimo i dobro defanzivno rvanje Veselinovića, odlično se odbranio. Vidimo sada, evo i pokušaj bacanja, uspeo, ali odmah ustaje Veselinović, odličan scramble, ili ti kada izbegavate borbu i odmah pokušavate se vratite na noge. Odlična kolena iz klinča, odlično to radi. Inače i car Dušan Silni, to je odakle smo i svi potekli i naučili to rvanje na žici. Vidi se Veselinović da to dobro radi, da ga i Jovan Manojlović dobro radi. Odličan prelazak u noge, double leg. Evo, uspeva da svede borbu u parter, ne. Na trenutak je delovalo kao da će uspeti Veselinović, ali Nikolić se za sada dobro brani. Evo sada. Izgleda da je bio udarac ispod pojasa, dakle nedozvoljeni udarac, imaće Nikolić vreme koje je potrebno. 5 minuta, ja mislim da ima vremena da se oporavi, ako je nešto ozbiljnije, sad ćemo da vidimo. Mislim da je u redu, da, malo će uzeti predah, iskusno treba se uzeti ako već ste umorni. Naravno, nezgodna je situacija, potrebno je vreme za Nikolića da se oporavi i dobio je to vreme, dakle 5 minuta potrebno za oporavak je krenulo. Nadam se da neće biti nekog prekida, da ovo nije neka ozbiljnija povreda. Evo ustaje Nikolić. Pitanje vremena, samo kada će, da, nastavlja se borba, super. Stefan Veselinović, crvena oprema, Nebojša Nikolić, plava. Veselinović, član kluba Car Dušan Silni, a Nebojša Nikolić, Viva Fight klub. Evo, krećemo u borbu, super. Nastavimo, momci, sve je okej. Odličan sad, desni direkt. Pokušaj leteće kolena, još 10 sekundi ostalo. Odličan timing, double leg, super, ali uspeo je odlično da skrembluje Veselinović. Kraj prve runde. Slobodane, prva runda, videli smo prilično izjednačena. Kakva je tvoja procena za sada? Iskreno, mislim da je Veselinović više čistih udaraca imao. Dosta izjednačena runda, sudije mogu ovo da preglasaju i na jednu i na drugu stranu, znači mogu i jednom i drugom borcu da daju, tako da s obzirom da rade 3 runde, ova runda može da ode na obe strane. Ja bih je dao Veselinoviću zbog čistih udaraca. Naravno, vidjet ćemo kako boduju sudije MMA Saveza Srbije ovu rundu, ali u svakom slučaju prilično izjednačena, nijanse su u pitanju. Ako se ne varam, Stefan Veselinović je iz Car Dušan Silni Novi Sad, gde je glavni trener isto naš poznat borac iz stare garde, Nemanja Milošević. Nemanja Milošević, koji je takođe veteran, možemo reći, on je isto 2009. Ja mislim imao svoj prvi debi protiv, stvari ja sam ga gledao protiv Miljana Jakšića, mislim da je pre toga ostvario jednu pobedu. Trenirao je i kod Deki Tešića u Konstruktoru, kasnije je dosta toga stvarno... Odličan taktičar, svi njegovi borci su besprekorno spremni, to stvarno moramo da napomenemo. Nemanja je taktički bio jako dobar borac, isto u rvanju i... Prilično snažan, fizički uvek odlično spreman. Počela je druga runda, da pređemo na meč. Nikolić je opet pokušao skratiti distancu, odlično uleteo, ali kao što smo rekli, Veselinović ima dobru potporu u rvanju. Odličan prljav boks opet. Opet Nikolić ima dobar prljav boks, dok na distanci Veselinović
dominira, može se reći, u ovoj borbi. Sredina kaveza, sada Veselinović, Puškikovi Nikolića. Tako, evo, namešta se na zadnju ruku, opet da. Veselinović. Nisko da, nisko stoje ruke Nikoliću, već... Opet pokušaj bacanja, single leg, uspeva da bace, mislim da će opet uspeti Veselinović, koristit će žicu, da, odlično. Mada mu sada kontroliše Nikolić bolje noge, odlično ga kontroliše. Odlično je to sad uradio, prešao je skoro u full mount, ali odlično Veselinović sada ustaje, bravo. Super, sada bi trebao Veselinović da da malo gas i da iskoristi ovu upornost Nikolića koja ga istrošila sigurno. Evo, pokušaj napada na nogu. Ima nari roll, retko kad imamo prilike da vidimo. Uspeo se odbrani, ali noga mu je zarobljena, da. Ne znam, mislim da je zabranjen heel hook, tako da neće smeti da mu napadne petu. Mada ova završnica poznata po Masakazu i Manariju koji baš heel hookom završava. Baš iz ovog bacanja u noge, da. Iz bacanja u noge, tako da. Uspeće da izvuče nogu, odlično. Odlično dolazi u side mount, sada je trenutno polugardu. Nikolić ima underhook u odličnoj poziciji da pokuša da ustane, ali zatvara gard. Što i nije dobro u MMA-u, jer znajući i borci iz Nemanjine škole, sigurno ih je teško završiti iz garda. Sad ćemo da vidimo da će Nikolić pokušati da plasira neku završnicu, kao da je zarobio ruku, pokušat će da mu napadne ovu desnu ruku, vidimo da pokušava da je izoluje. Sada je prešao na drugu, evo, pokušava napad, ali mislim da je to sve... daleko od završnice. Evo, počinje Veselinović, sada radi ground and pound. Dok god je Veselinović gore, ne predstavlja mu, znači, opasnost Nikolić sa leđa. Dok god je ovako uzdignut. Izgleda mu ispod prst iz rukavice. Da, namešta sad rukavicu. Veselinović, Stefan, neobična situacija, evo vidimo da se i to dešava. Vidimo sada taj trenutak kada je krenuo napad na nogu, ali kao da se i on seti u momentu da heel hookovi nisu dopušteni. Inače, baš sam od Svetislava malo pre saznao da su dobili trenera crnog pojasa, gospodin Vasa Majke iz Amerike. Je došao u Vršac i oni imaju ozbiljnog crnog pojasa, ja mislim crni pojas pod Rencom Gracijem, ako se ne varam. Čuvena akademija. Tako da se može i videti. Iz Njujorka gledali smo zaista veliki broj boraca, pogotovo takmičili su se u VSOF organizaciji, PFL-u takođe. Znamo da on pomaže i KHK klub iz Bahreina, tamo je jedan od trenera. A o tome ćemo pričati sa Lukom Nikolićem, pošto je on dobio poziv da ode u Bahrein da se vidi sa šejkom Khalid bin Hamadom Al-Khalifom. Za oni koji ne znaju, Luka Nikolić je predsednik našeg MMA saveza. Apsolutno, nastavljamo dalje. Odlična runda za Veselinovića, završit će u toj poziciji. Ovo lako može da bude 2-0 u rundama za Veselinovića, tako da sledeću rundu Nikolić, ako ne preduzme nešto, može lako da izgubi meč. Iskreno mislim da sve zavisi od ove treće runde. Što se tiče bodovanja, pošto je ovo liga, imaćemo 4 kola. Na kraju nas očekuje play-off, veliko finale. Pobjeda u prvoj rundi prekidom ili submissionom je 6 bodova, u drugoj rundi je 5 bodova, odlukom sudija je 4, a u slučaju ako dođe do prekida u trećoj rundi, onda pobednik nosi 4,5 bodova. Tako da će se to naravno sve zbrajati na kraju i onda nas očekuje play-off na kraju godine, veliko finale. I pojas, ono što do sada nismo imali je pojas za amaterskog šampiona i faktički sledeće godine u sledećem ciklusu oni će prelaziti u profi borbe, što je, može se reći, veliki korak za našu amatersku scenu. Tako, a ispominje se formiranje reprezentacije Srbije u MMA-u, tako da sigurno borci i pobednici iz lige će biti kandidati za reprezentaciju. Evo, kreće treća runda. Veselinović i dalje deluje jako sveže, možemo videti. Kao što sam rekao, svi Nemanjini borci od Nemanje Miloševića su jako spremni taktičari. Evo, odmah pokušaj double lega krenuje. Nikolić odlučnije u ovu rundu.
i dalje te odličan tajming je sada bio, odlično je ovo odradio, uspeo je da baci, ali ima problem, evo, sad dobro to radi, uhvatio je njegovu ruku koja se oslanjala i pomagala da ustane, odlično je ovo odradio Nikolić sad. Sada vidimo da je u polu gardu. Mora da pazi sada da ga možda malo odvuče od kaveza, da ne bi nogama napravio, znači, inerciju da ustane, tako da bi... Ali za sad je sve dobro, Nikolić dobro kontroliše, treba bi malo aktivniji samo da bude, da ih sudija ne podigne. Opet mora da mu vata ruku koja je oslonila, ali uzima leđa, odlično. Zalazak za leđa, Nikolić je. Uzima triangl, sad je... Bodi triangl, da. Sad je u odličnoj poziciji. Bodi triangl, dobro zaključan, čvrsto drži sada Nikolić Veselinovića. Prilika je naravno da se napadne rear naked choke, vidjet ćemo. Trebao bi više da ga udara i onda da napadne. Evo, zaključava na drugoj strani sad. Odlično. Evo sada polako pokušava da, ali brani se dobro Veselinović za sada. Evo, pokušava opet tom rukom kopa da zavuče. Koristi žicu sada Veselinović da promeni poziciju. On će verovatno pokušati. E, sad može da se desi da Nikolić izgubi poziciju. I da, to će se izgledati, da, to će se i desiti. Mada Nikolić je pokušao pređe na armbar, ali nije uspeo. Ono što je zanimljivo, videli smo kako je iskusno Veselinović koristio žicu da promeni poziciju. A možemo slobodno reći, Nikolić neiskusno izgubio poziciju i možda i meč. Ali odlično obrtanje sada, odlično je Nikolić svipovo. Pazite, ova runda može možda i Nikoliću da donese pobedu, jer pitanje je šta se dešava u prvoj rundi. Tako je, prva runda koja je bila prilično neizvesna. Dakle, treća runda promena. Nikolić konstantno u dominantnoj poziciji. Odlično sada radi, odlično ga kontroliše. Veselinović bi morao ka njemu da se okrene, da uradi most, da napravi prostora. Ili za skrembl, a ne od njega kao sad što radi, ovo je pogrešno. Mislim da će Nikolić završiti na njemu ovu rundu. Već su i umorni borci, ipak je ova amaterska scena. Imali su već jedan meč. Evo sada. Odlično ga iskontrolisao. Nikolić je u parteru, tehnički bolji, možemo slobodno reći. Barem u ovoj top poziciji. Čvrsto drži top poziciju, teško ga je skinuti sa sebe. Nije to uspeo Veselinović, jako je pokušao u... Dva navrata, za sada to nije dalo rezultate. Poslednjih 10 sekundi, mislim da bi Nikolić trebao da se odvoji gore i da krene da radi. Možda mu to donese malu prevagu kod sudija. Kraj meča. Kraj meča, vidjet ćemo kako su bodovale sudije MMA Saveza Srbije. Prilično izjednačen meč. Dosta izjednačeno, na kraju će možda sudija baš zbog ove treće runde dati. Nekako u MMA-u sudije najviše gledaju tu treću rundu. Najčešće je da. Kraj runde i treća runda uvek imaju neku određenu prevagu kod sudija. Vidjet ćemo sada kako je to bodovano, ali u principu veoma težak meč i za jednog i za drugog borca. Obojica imaju po jednu rundu, Veselinović je imao drugu rundu, Nikolić treću rundu. Pitanje je šta se desilo u prvoj rundi. Ne znam da li ima ekstra runde, nisam upućen, nema, tako da... Bilo bi baš... Mnogo da imaju ekstra rundu, s obzirom da su se danas već borili. Došli, da, da, da. Stvarno svaka čast momcima. Ono što je meni stvarno drago, to je da nekada ste iz Beograda imali klubove koji znaju da rvu, znaju džiu-džicu. Van Beograda su... Znaju judo, molim te. Da, izvinjam se za džudiste. Dosta džudista je došlo u MMA. Nekako je iz Beograda uvek su bili i potpuniji borci. Sad možemo da vidimo i van Beograda. Evo, iz Vršca momak ima džiu-džicu, ima sve segmente, tako da... Polako MMA napreduje i u ostatku Srbije. Što je jako važno, da cela Srbija naravno napreduje u MMA-u. A sada da čujemo i zvaničnu odluku sudija. Nakon isteka tri runde, jednoglasnom sudijskom odlukom, pobednik u crvenom uglu Stefan Veselinović! Ipak je prva runda otišla Stefanu Veselinoviću. Jednoglasna odluka sudija. Svaka čast ovom mladom momku. Svaka čast sad Dušan silnom... 2:1 u rundama, ono što smo videli, Stefan Veselinović osvaja 4 boda. Sastaće se ovi momci još, moguće da se ova dva momka čak i bore na kraju za pojas.
Biće prilike, naravno, liga je tek počela. Veselinović samo 19 godina.